Zdravo, ja sam Milica, a ovo je podcast Božanstvena komedija. Podcast koji se bavi stereotipima, preispituje ih, bavi se tabu temama, govori o stvarima o kojima se obično ne govori ili se ne govori dovoljno iskreno. Podcast Božanstvena komedija podržava kompanija Visa u okviru sjajnog projekta She's Next, a to je globalni projekat koji Visa sprovodi u cilju podrške ženskog preduzetništva. Danas pričamo o preduzetništvu, ali ne samo o ženskom, pričamo o nekim izazovima preduzetnika, o nekim dobrim ili lošim odlukama koje ljudi donose u preduzetništvu. Takođe pričamo o podcastu kao takvom. Moj današnji gost je, osim što ima možda čak najduži staž podcastera na ovim prostorima, takođe je i preduzetnik više desetina godina, vrlo iskusan u tome, ima nekoliko vrlo uspešnih firmi iza sebe, radi i kao konsultant i edukator za druge preduzetnike. Možda ga znate kao Burek, i budući da je Burek, svi ga i vole, a možda ga znate kao Ivana Minića. Pa Ivane, dobrodošao u podcast, nije ti stran, naprotiv, šta više ovog podcasta ne bi bilo da nema tebe. Dobro, kajem se, ali u redu. Znaš, kad neko kaže ti si kriva za nešto, ja kažem nisam kriva, nego sam zaslužna, u ovom slučaju ti si 100% kriv, čoveče, za ovaj podcast. Pa dobro, ja mislim da podcast scena u Srbiji, iako se jeste razvila u prethodnih nekoliko godina, i dalje postoji jako puno tema i jako puno ljudi koji imaju šta da kažu i umeju da izvuku iz drugih ono što imaju da kažu, koji se još uvijek nisu izrazili na taj način. Mislim da je format kao format najzahvalniji za tako nešto. Nažalost, kod nas često postoji taj trend da kada neko počne nešto da radi, ljudi krenu da kopiraju to, ne uzmu da iskoriste to za inspiraciju i onda na neki način svoj ispričaju neku svoju priču, neku temu koja je njima bitna, nego onda imamo, ne znam, 10 biznis podcasta, 15 podcasta o košarci i tako dalje, a u suštini postoji jako puno tema koje su zapravo potpuno zapostavljene, a zapravo su veoma važne i društveno mnogo veći uticaj mogu da imaju nego pomenute. Da, vidiš, moj podcast nije tako jasno definisan. Razlog tome je što bih ja volila se bavim nekim baš teškim temama, ali da njih plasiramo onako usput, kao kroz, mi kao ćaskamo i onda pomenemo nešto što je baš stvarno teško. Do sad je delimično uspevalo, ali nekako, znaš, ovo je tek šesta epizoda, tako da vidjet ćemo, da naviknemo malo publiku, da kao može da očekuje nešto što može da osluša, a onda da čuje i nešto što možda nije očekivala, a mora u stvari da se kaže. Pa dobro, ja znam da je ljudima vrlo teško da pričaju na neke teme koje su važne, ali nisu fluffy. Verovatno zato i kompletan taj sadržaj koji je neopterećujući, ima neuporedivo veću publiku od onoga gde se dubinski kopa po nekim stvarima i po nama i po našim emocijama. I to su neka kopanja po sebi, neka susretanja sa sobom koja ljudi u principu po svaku cenu gledaju da izbegnu. Mislim, ako ništa drugo, videli smo to tokom korone, kad je u suštini možda jedan od glavnih razloga zašto ljudi nisu baš bili na 100% i bilo to što su bili prinuđeni da budu sa sobom, a ne sa nekom verzijom sebe koju mogu da odglume nekoliko sati, i morali su da, imali su dovoljno vremena da razmišljaju o svemu onome o čemu nisu stizali da razmišljaju, jer su mogli nekako da se da naprave neku vrstu distrakcije, da izađu, da urade bilo šta, a onda kad ostaneš zatvoren sam sa sobom, i to ne traje nekoliko dana, nego traje nekoliko meseci, onda sve te stvari isplivaju i onda mnogi shvate da to što rade u tom trenutku možda i nije ono kako su zamišljali da treba da im izgleda život. Oni koji se uhvate u koštac sa tim imaju hrabrosti da pokušaju nešto da promene, oni uspeju da naprave neku dobru stvar, iako nikad nije lako, ali mnogi se jednostavno izgube i ostanu u tom nekom limbu čekajući da se stvari reše same od sebe, a neće. Retko se stvari reše same od sebe. Nekad se dese same od sebe, ali retko se baš reše. Pa, vidi, reše se relativno često ako im daš dovoljno vremena.
ali se retko reše na način na koji bismo mi voleli. Tako da ako imaš ishod kome težiš, onda bi verovatno trebalo nešto da uradiš po tom pitanju da do njega i dođeš. Možeš da se prepustiš sreći, možeš da se prepustiš okolnostima, da se prepustiš volji drugih ljudi, a onda nemaš pravo da se buniš. A mi volimo da se bunimo. To onda ono najbolje ide. Znaš šta sam rešila? Od ove epizode, pošto moje iskustvo pred kamerama ili pred mikrofonom, pošto imam i televizijsko i radijsko, je uvek bilo u okviru emisije. Emisija mora da traje određeno vreme zato da bi ovi ljudi što prodaju reklame na televiziji i radiju mogli da negde stave reklame i da kažu, da planiraju ostatak programa prema tome. Sad kod podcasta, i ja tu uopšte nisam toga bila svesna zapravo, iako sam sate i sate smo ti ja proveli pričajući o ovom podcastu i ti si mi dragocene savete dao, nekako se to valjda tebi podrazumevalo, a meni se ovo drugo podrazumevalo, to mora traje sat vremena. Da, i nedavno sam tek shvatila da ne mora. Može da traje koliko nečeg kvalitetnog ima da se kaže. Tako da od ovog podcasta trajemo koliko hoćemo, što znači možda se ispričamo, možda ono, u 36 minuta se ako pogledamo i kao, to je to, a možda budemo pričali 2,5 sata. Pa, ako ti se piški ili nešto ti kaže, slobodno prekinut ćemo. Format jeste takav da ti omogućava da budeš potpuno slobodan kao autor i da radiš ono što ti hoćeš onako kako hoćeš. Ono što je činjenica da ako razmišljaš o publici, pokušavaš da gradiš neku publiku i neku zajednicu, bilo koja vrsta malo veće masovnosti podrazumeva neku vrstu predvidljivosti. Dakle, ljudi žele da to traje neku količinu vremena koliko obično traje. Sad, naravno, na televiziji je to 24 minuta, 48 minuta ili tako neki ovaj period koji sa dodatim reklamama čini taj blok od pola sata ili sat vremena. Ovde to ne mora da bude tako, ali ukoliko je podcast od starta koncipiran tako da traje recimo 30-40 minuta, nije baš, ne prolazi baš najbolje kod ljudi ukoliko jedna epizoda traje 3 sata. I moja preporuka je uvek u takvim situacijama, kada je to moguće, da se prosto u tom slučaju razgovor podeli na dve epizode ili na tri epizode i generalno i tvoji dosadašnji gosti i moji gosti i većina ljudi koja bude pozvana od strane nekog ko zaista ima jak autorski pečat u podcast, vrlo često imaju da kažu mnogo na razne teme i ne moraju sve baš teme i sve što imaju da kažu da pokriju u jednom dolasku. Naravno, postoji ekstremi kao što je moj prijatelj Srđan Erceg, koga jednostavno bilo koja konačna količina vremena ne može da obuhvati, ali zato je Srđan čuvar galaksije, zato je Srđan jedini koji ima 4 epizode pojačala i još uvek nismo ispričali ništa. Ali generalno nije neki preterani problem da se stvari podele, naročito ukoliko je ta podela smislena. Sad, u mom slučaju, kada je u pitanju pojačalo, ta podela je obično hronološka, jer prosto ima ljudi koji imaju dugu karijeru ili su sebi jako komplikovali život u prvom delu ili u drugom delu karijere, pa ona zahteva više vremena. I u našem slučaju, kažem, ta podela je hronološka, ali ne mora da bude tako, može da bude tematska. Format jeste zahvalan u tom smislu da zaista sve može da traje onoliko koliko neko želi i ukoliko podcast nije koncipiran tako da se bavi aktuelnostima, kao recimo, ne znam, sportski podcasti koji se bave onim što se dešavalo te nedelje ili tih nekoliko dana, njihov životni ciklus je prilično kratak. Oni mogu da traju do nedelju dana, jer nakon toga više to o čemu se pričalo nije aktuelno. Ali sve te stvari koje nisu vezane za aktuelni trenutak, one mogu da budu evergreen. I vrlo često se naravno dešava da podcast koji je snimljen pre 3 godine ispliva zato što je iz nekog razloga ta osoba sada interesantna, dala je neki zanimljiv intervju i to se vrlo lako vidi i u analitici, da ne znam, te nedelje ta epizoda bude među gledanijima iako je snimljena pre 3 godine. Iako možda tada nije prikupila neko preterano interesovanje ljudi. Tako da format jeste jako zahvalan, može da se snima kako god je neko zamislio, jedini uslov je da to zvuči ok i da ljudi to mogu da slušaju bez distrakcija, šumova, buke i svega ostalog. Ne mora da se snima na ovim divnim mikrofonima, može da se snima i na bubicama, ali bi trebalo da se snima
u nekoj prostoriji gde neće biti previše distrakcije, jer niko ne može dugo koncentrisano da sluša nešto gde mora konstantno da filtrira šta ljudi pričaju. Mislim, meni je to poseban problem, ali i ljudima kojima to nije toliki problem na duge staze umara, a nije ideja da te taj sadržaj umori, naročito ako je ono o čemu se priča već samo po sebi zahtevno. Dakle, ne postoji nikakvo ograničenje što se toga tiče iz autora, a ne postoji nikakvo ograničenje ni sa strane korisnika, konzumenta, kako god. Ja tako s vremena na vreme krenem da slušam stvari od pre 5 godina, jer su mi tad bile zanimljive, pa sam u nekom trenutku prestao, izgubio neki kontinuitet i sad se vraćam na to, jer zaista verujem u to da kultura konzumiranja sadržaja podrazumeva da verujemo autoru koji je odlučio da nekoga dovede u gosti ili priča na neku temu. Da li je ta tema nama bitna lično, ne mora da bude preterano važno ako verujemo tom autoru. Ja sam slušajući Galeba slušao mnoge stvari koje me uopšte ne zanimaju i bile su mi beskreno zabavne i interesantne i njih sam naučio nešto. Zato što verujem Galebu. Isto tako, mislim da bi svako trebao da, ukoliko shvati da nekom autoru veruje, prati to neselektivno i pusti da samo dođe zašto je taj gost doveden. Možda je to tema koja nije bliska, možda bi naši ljudi voleli da im ta autor prvo da i kontekst zašto je to uradio, ali ako verujete autoru, onda mu zaista verujete i opredelite se da slušate ono što vam nije interesantno. Na takvim mestima se najčešće kreje magija. Možda to nije loš savjet, znaš, da napišemo zašto smo nekog pozvali, zato što možda ono što ja vidim u tebi ne vidi, ja sam sigurna u stvari da većina tvog bliskog okruženja ne vidi stvari koje ja hoću da ti ispričaš ovde, ne znam da li ćeš stvarno ispričati, ne znam, mislim, mi divergiramo u razgovoru, ne znam da li ću se sediti svega da te pitam, ali sam sigurna da ćemo dobiti neku drugačiju priču, zato što ti mahom pričaš o preduzetništvu, o poslu, i lične stvari čovjek može više da čita od tebe nego da ih sluša. Ti si se opredelio da ličnu priču ispričaš u jednoj old school formi. Inače, kad smo pričali o imenu podcasta, ti si meni smislio ono, 72 fantastična imena. Raznih imena za podcast, dakle. Ja sam na kraju izabrala jedno koje nisi ti smislio, ga je smislio Dante Alighieri, u stvari Boccaccio je smislio pre mnogo vekova, jer je to nešto što je meni važno. Znači, Božanstvena komedija i Dante je nešto što je meni važno, jer tim italijanskim se zapravo nikad nisam bavila na način na koji sam studirala i mislila da ću se baviti. A Dante je bog otac italijanske književnosti i jezika, on je faktički neka vrsta Vuka Karadžića italijanskog. Da on nije imao petlju da napiše to na narodnom jeziku, a ne kao dotle na latinskom, ne bi Italijani pričali ovaj jezik danas. Ali ono što mi je zanimljivo, znači, napisala sam ti to, komedija počinje rečima kad beh na sred svog životnog puta, nađuh se ja u mračnoj šumi i pravi put mi beše skriven. I meni je, moje tumačenje komedije, da je to celo delo, u stvari njegova kriza srednjih godina i on se to nešto preispituje i gleda gde je on došao. To su neke slične godine ovima u kojima smo ti ja sada. I eto, slučajno ili namjerno, baš u tim godinama Ivan Minić napiše knjigu koja ne počinje baš tim rečima, ali jeste jedna vrsta retrospektive tvog do sadašnjeg života. Pa znaš kako, ja iskreno mislim da svi ljudi koji su deo mog bliskog okruženja znaju o meni više nego možda moja porodica, nego mnogi koji misle da me jako dobro poznaju. Samo tih ljudi koji su deo mog bliskog okruženja nema mnogo. A to je normalno, zamisli da ih ima mnogo. Pa, ne bi više bilo blisko. Slažem se, ali nekako čini mi se da danas svi teže tome da tih ljudi bude što više i da su vrlo neselektivni po tom pitanju. Ja sam jako selektivan oko skoro svega u životu. I druga stvar, mislim da zapravo oni koji pasionirano prate Pojačalo takođe znaju o meni više nego 99% ljudi. A ti znaš da je tvoj mobilni telefon na internetu? Pa, mislim, da je to javni svači mobilni telefon je na internetu ukoliko baš želiš da se potrudiš da ga nađeš. Naravno da nije neki preterani problem naći moj broj, ne raduje me to previše, ali jednostavno
to prosto tako jeste. Ali ono što jeste negde činjenica je da, vratit ću se samo na taj deo podcast autorstva. Kod nas ne postoje naravno kultura konzumiranja bilo kakvog autorskog sadržaja u bilo kom obliku. Da li je to pisanje, da li je to video ili audio forma, nije uopšte važno da li je to podcast. I to vidiš najčešće po tome što je najčešći komentar na svaki podcast voditelj malo manje priče. Nisam ja voditelj, ja sam autor. Ja sam to napravio tako zato što je meni to zanimljivo, a ti si gost u mojoj dnevnoj sobi gde ja pričam sa nekim. Budi dobar gost, nauči da se ponašaš. E sad, naravno, misliti da ćeš promeniti ljude je nemoguće. To se najčešće zapravo i dešava na onim epizodama koje budu veoma popularne, jer su u njima ljudi koji su veoma popularni. Nije zbog mene popularna je zbog Tanje Vojtekovski, Mićka ili nekog od njih. I naravno da ta vrsta masovnosti automatski znači degradaciju kvaliteta te publike i razumevanja te publike. Što se same knjige tiče, mislim, ona je... Ja sam svašta nešto u životu tako čudno radio i moment kada se dešavaju te neke čudne stvari, odluke i slično, je moment kada imam viška slobodnog vremena. Što se... Kad je to? Pa ja se trudim da toga nema previše, ali to je uvek ovaj neki period, sam kraj godine i početak naredne. Kad kažem sam kraj, bukvalno poslednjih 2-3 dana, ne više od toga, jer do tad je haos. I prvih 10-15 dana nove godine, period kada se jede ruska salata i sve varijacije na tu temu. I sarma i kad se negde rekapitulira šta si radio u prethodnom periodu i šta bi da radiš dalje. Ja ne verujem u te New Year's resolutions, ali to jeste neki period kada možeš da malo porazmisliš o svemu onome što si u prethodnom periodu izgurao na entuzijazam i mišiće. Drugi takav period je obično negde oko 1. maja ili uskršnjih praznika ili tako nešto, kad ono zaređa 4-5 neradnih dana. Sad, znači nešto gde se puno jede u svakom slučaju. Pa ne mora da ima veze sa time, iako, mislim, kao što svi znaju i mogu da vide, nije meni potreban povod za tako nešto. Ali to jeste neki period koji zapravo nema veze sa tim koliko ja imam posla, nego ima veze sa tim koliko će ljudi mene da cima za nešto. To je period kad drugi ljudi ne rade, pa onda ja mogu da radim šta se meni rade. Naravno, tu su uvek i vikendi i slične stvari. Vikendi su ono period koji ja uvek koristim za eksperimentisanje, vikendi su period kada gledam stvari koje mi se gledaju, dokumentarce, filmove, šta god. Serije u principu ne gledam jer obožavam, ali bi mi oduzelo previše vremena i znam sebe. Ali to jeste period kada najviše konzumiram sadržaje koji su mi zanimljivi i ono što isto dosta ljudi zna, ja u principu slušam između 34 sati podcasta nedeljno. Ne čitam više ni izbliza onoliko koliko sam čitao, dobre su mi oči, zdrave su, sve to okej, ali me opterećuju da čitam sa papira. Čitam sa ekrana, ali to nije to. I ja ću sa ekrana da pročitam 20, 30, 40 strana tehničke dokumentacije i to mi je okej, ali nešto što bi trebalo da me uvuče, da me drži, ne mogu čitam na taj način. Mogu, ali mi je dosta teže. Nikad nisam kliknuo sa Kindlom na pravi način. Opet, mogu, ali mi nije to. I onda je nekako taj beg u podcaste i neko eksperimentisanje sa audio knjigama koje me i dalje nisu kupile, nešto što volim. Kad se dešavao taj eksperiment sa knjigom, to je isto bio takav neki period. Par dana se nije radilo, više se ne sećam zbog čega, ali ajde da kažemo, to je bio neki početak marta, verovatno su bili neki praznici. Imali smo nešto 3-4 dana koje se nisu radile. Jedne subote, mi subotom igramo kolektivno košarku 5x5 i to je prilično fizički i emotivno iscrpljujuće, pošto ja košarku obožavam, a fizički baš nisam u sjajnoj formi, što me ne sprečava da izdržim sat i po tempo u 5x5.
I onda kad se završi to, uvek ima ono neko treće poluvreme, popije se neka kola zero ili nešto tako. Ispričamo se i kad se vratim kući, kad popijem nešto protiv bolova, istuširam se, iskuliram se, dovoljno sam razbuđen da mi se ne spava, iako bude, ne znam, 9-10 uveče, i uvek je šta bih mogao u tom trenutku da radim. Nekad sednem i napišem neki zanimljiv tekst, stručni ili neku vrstu observacije, šta god. Ako imam ono, negde bukirano da treba da napišem neki tekst u narednih par nedelja, verovatno će se desiti subotom uveče. I tako je bilo i sa ovim. Ja sam to veče razmišljao da mi za nekih mesec dana sledi jedno veoma važno predavanje koje je trebalo da se desi godinu dana pre toga, možda čak i dve, ali COVID, mislim čak zapravo dve godine pre toga, da smo se dogovorili na konverziji u Banja Luci, koja jeste zaista jedna sjajna konferencija i velika je čast biti među predavačima. I tada kada smo pričali o tome pre dve godine, ja sam rekao da bi voleo da moja tema bude storytelling, zato što je tad još uvijek bilo prilično sveže, sve ono nešto sam radio kroz projekat Moja firma, ali ne samo kroz taj projekat, nego i kroz razne neke druge, i ne samo ja, nego i neki moji prijatelji sa kojima sam saučestvovao u sličnim stvarima. I prosto sam o tome razmišljao kao nekoj vrlo važnoj temi koja nije na pravi način iskorišćena, jer posebno kada su marketari u pitanju, kod nas se najčešće taj deo, da kažem, pisanja, copywritinga, storytellinga, svodi na to šta će dati najbolje rezultate. Što je razumljivo i u redu, i ponekad performans zaista jeste ključan, ali ako konstantno juriš samo performans, onda to znači da ni u jednom trenutku nema ništa što ljudi zapravo žele da konzumiraju. A mislim da je prava magija kad brand pravi nešto što ljudi zaista žele da gledaju i konzumiraju. Pa sad, naravno, postoje mnogi načini na koji to brendovi rade i nisu svi svakome zanimljivi. Jedan od načina na koji se to radi je ono što radi Red Bull sa ekstremnim sportovima i sportistima. To je zanimljivo, ali ja to ne mogu da gledam svaki dan, jer ne želim ekstremne stvari svaki dan. Ali nije loše jednom u 10 godina da neko skoči sa ivice svemira. Zanimljivo. Naravno, postoji potpuno drugačiji način za tako nešto, ali kod nas gotovo da toga nema uopšte. I jedan od razloga zašto su svi svojevremeno odlepili na projekat Moja firma je zato što je bio takav. Nije postojala agenda u svakom tekstu šta mora kompanija da dobije od toga. Jedino što je bilo bitno je da onaj ko je korisnik toga dobije vrednost po kojoj je došao. I zato je taj projekat uspešan. Kad me pitaju zašto je uspešan, zato što smo nas pustili da radimo ono što mi mislimo, a mi smo se na to ložili više nego bilo ko drugi. Ali to ti sad iz perspektive izvršioca posla, u odnosu na klijenta čiji je zapravo bio projekat, ali iz perspektive... Nije klijentov projekat. Projekat je moj. Koji je finansirao projekat, oprosti. Da, ali suština jeste u tome da donosioci odluka u firmama ne žele takve projekte i ne vole takve projekte, i jako je retko naći ljude koji su zaista fantastični, a oni su tada bili tamo i doneli tu odluku. Ispostavit će se 3 godine kasnije da su se okolnosti promenile i da projekat više nije bio interesantan, iako mislim da i dan danas kogod priča o content marketingu na svakom predavanju bilo gde, to je prvi primer koji se koristi za sve, zato što je težak. Ali je taj koji je imao dovoljno hrabrosti da ti da to da radi, je opet imao i pameti i sreće da izabere tebe da to radiš. Zato što to ne može svako da uradi. Evo, izvuci novinara iz, ne znam, bilo kojeg medija koji je čitan i pismen i bavi se ekonomskim temama, i to neće biti ti tekstovi.
I meni je to bilo, ne meni kao neko ko je pričao o anđelima za moju firmu. Sa kim god da sam pričala o mojoj firmi, ljudi su bili u fazonu, ali on je mene stvarno slušao. Onda je čuo što sam ja rekla i postavio mi pod pitanje. Nije došao sa listom spremljenih pitanja i sa agendom šta treba da me pita. A s druge strane sam upoznala ljude koji su kretali u biznise, koji su mi govorili, ja sam štampao ili štampala Ivanove tekstove s moje firme, podvlačila šta mi je bilo važno i ja sam iz toga naučila više nego iz knjiga o preduzetništvu. Naravno, zato što je ovo bilo vrlo životno i vrlo konkretno, ali kako se to uopšte desilo? Pa, mislim, ja kapiram da se ljudi sa dijagnozama prepoznaju. Ja sam u tom trenutku sa Telenorom radio već 7-8 godina i ja zaista smatram da su ti ljudi sa kojima sam radio možda i najdivniji ljudi koje ja znam. Nebitno potpuno što smo mi radili posao i što je tu bila neka i neki protok novca i sve ostalo. Ja sam tim ljudima prijatelji dan danas. Mi se i dan danas vidimo i manje više pravilo je isto kao što je bilo tada. Čim promene posao, oni zovu, ajde da vidimo šta možemo da radimo. Zašto? Zato što ako je to nešto što je iole blisko onome što mene zanima, ja ću to da uradim sa neverovatnom količinom posvećenosti i strasti. I što se tiče moje firme, to ne može da napravi niko. To ne mogu da napravim ni ja. Ali ja to mogu da napravim sa tih 15-ak ljudi koji su moji prijatelji, koji su imali istu potrebu i želju kao ja. Niko tu nije došao sa agendom, ni Ptiki, ni Marija, ni Igor, ni bilo ko od autora koji su tu bili nije došao sa agendom da ponudi svoje usluge. A svi su, zahvaljujući tome, prodali dosta svojih usluga, jer naravno ti ljudima pomogneš, oni reše problem, napreduju, porastu i onda se jave. Mislim, kao, ja sam ceo svoj consulting suštinski razvio na preporuku, niko ni ne zna da se ja bavim consultingom. Ja ne želim da oglašavam da se bavim consultingom, jer ako oglašavam, javit će mi se ljudi koji ne želim da mi se jave. Mm-hmm. Ja imam konačnu količinu vremena na raspolaganju koja je sve manja i želim da imam tu neku vrstu preselekcije da ljudi sa kojima sam radio, sa kojima sam imao lepe rezultate koji su zadovoljni, bilo da smo se bavili nečim što treba da unapredi njihov biznis ili da smo samo se bavili preduzetničkom psihoterapijom, kada me oni preporuče, oni osobi koje preporučuju daju i kontekst i sve ostalo, ona zna na šta dolazi. Zna da ja nisam osoba koja će da dođe i na prvom sastanku da ti kaže da će ti rešiti sve tvoje probleme. Ja ću prvih 5 da te pitam. Ja ću stvarno da te pitam, ne kao da mi je stalo, nego meni je stalo. Ja sam tih sat vremena ili 2 sata maksimalno posvećen tome. Kao i na tim intervjuima koji su bili, kao i u podcastu i u svemu ostalom. Meni kad neko kaže, a bilo je slučajeva, molim te pošalji mi spisak pitanja za podcast. Nema, brate, spisak pitanja. Sedimo i pričamo. Pa ja bih volio da se spremim. Dobro, ja mogu da ti pošaljem neke teme koje bih volio da prođemo. Ali nema spisak pitanja, mi sedimo i pričamo. I kad kažeš nešto čudno, preko čega bi neko drugi prešao, ja ću te pitam, zato što mene zanima. I meni nije važno da li nekome u publici je to interesantno ili nije. Meni je i verujem da ako je meni interesantno i nekom drugom može da da vrednost. To nije način da dođeš do milion ljudi, ali to je način da dođeš do 5000 jako čudnih ljudi sa kojima zapravo kad se negde sretneš u gradu nije ti neprijatno i nemaš problem da popiješ kafu. Iako je i tebi i njima neprijatno da priđu. Ista priča sa tom knjižicom. Mislim, ja sam seo tu subotu veče i razmišljao da napišem jedan tekst, jer kao uvodni tekst, odnosno ne uvodni tekst, nego kao najavni tekst za to predavanje na konverziji, sam ja napisao tekst o tome kako, eto, vi sad svi mislite da ja mnogo dobro pišem i da sam super storytelling, a meni je majka pisala pismeni iz srpskog. Zato što su razni neki ljudi koji su bili tu u procesu mi objašnjavali da ako ne čitaš gomilu knjiga koje te ne zanimaju, nikada nećeš naučiti da pišeš i ako ne pišeš tačno po setu pravila koje je neko zacrtao, ti nikad nećeš pisati dobro. Dovoljno sam porastao da shvatim da to nije tako negde u 5., 6. razredu, onda su, slobodno mogu da kažem, počele iz mene da izlaze razne zanimljive stvari u pisanoj formi i one jesu bile sirove i neispolirane, ali relativno brzo sam ih ispolirao. I to ne mora da se svidi svakom, ali to sam ja. I ako si tražio mene, moje mišljenje na neku temu, to ćeš i da dobiješ. Da li će to da ti se svidi? Pa ako neće, znaš da sledeći put ne tražiš.
ali u suštini je to to. I onda u tom tekstu koji je jedan od nekoliko tekstova takvih koje sam pisao, gde sam se tako dotakao malo i detinjstva i raznih nekih stvari koje su, što voli da kaže Galeb Nikačević, iz formativnih godina, zapravo i iz razgovora sa ljudima u Pojačalu i sve, ti vidiš koliko svaka od tih stvari koje su se dešavale, ljudi koji su te sputali ili osnažili u nekom trenutku, suštinski menja trajektoriju tvog razvojnog puta i to gde ćeš završiti na kraju. Ja sam imao sreću da me nije mnogo ljudi sputavalo, a oni koji su me sputavali da sam ja relativno brzo skapirao su oni budale i da ne treba da ih slušam. Mislim da ono, imam ja mnogo problema i prepreka da napravim neki rezultat, ali to da sam drčan nije jedna od njih, definitivno. I nije bilo nikad sam imao, ne znam, 10 godina, 12. Uvek sam bio na svoju ruku što se toga tiče. Iskapirao sam da ljudi jako vole da čitaju te stvari i ja volim da ih pišem i nekako sam osetio potrebu da nešto od toga zabeležim. Nisam znao šta će da bude. Krenuo sam da pišem o nekim stvarima kojih se sećam iz najranijeg detinjstva. Krenuo da kuckam. Što si prvo napisao? Od početak knjige, ono što si prvo napisao? Da, knjiga je napisana od početka do kraja tim redom. Nije ništa menjeno, nije ništa pomerano. Mislim, samo je lektorisano i to je to. Napisano je onako bez neke... Čak nisam suštinski imao popisanu ni strukturu, što jeste način na koji ja inače pišem, da sednem i napišem strukturu poglavlja ili kako god. Ne, znači, samo sam seo i napisao onako kako je izašlo i onim redom kojim je izašlo. I to večer sam seo i kuckao malo i recimo da sam, ne znam, od 9 i nešto do 1:30, 2 pisao. Skapirao da imam napisano 17 A4 strana. I zaklopio laptop i rekao, dobro, ja ću ovo da pročitam sutra ujutru, pa ćemo da imamo na što to liči. Ja sam to pročitao sutra ujutru i delovalo mi je da nije loše. Tebi? To znači da je bilo fantastično. Pošto su to tvoji kriterijumi nešto malo viši od normalnih ljudi. Pa jesu i mislim, da li je fantastično ili nije, ne znam, ali suštinski to je ono što je u knjizi, tako da svako možda donese svoj sud. Generalno, taj prvi deo je mnogima možda bio i najzanimljiviji zato što jeste onako dosta emotivan i prolazi se kroz te neke stvari koje su deo detinjstva, koje, ne mogu baš da kažem da je bilo jednostavno, ali jeste bilo jako lepo i moja porodica je zaista predivna, a prošli smo kroz gomilu jako teških trenutaka u onim godinama koje su bile najgore. I onda nakon toga, nekako logično mi je bilo sutradan kad sam ustao da lagano nastavim da pišem šta se dalje dešavalo, jer u principu, kažem, u tom nekom periodu kraja srednje škole, početka srednje škole, počinju da se dešavaju stvarno zanimljive stvari. I stvarno nesvakidašnje stvari i stvarno krećem da se susrećem sa nekim ozbiljnim problemima. Meni je sa 13 godina svaki problem bio ozbiljan, ali posle toga shvatiš kako sve sranje mogu da se dese i onda ti to sve deluje banalno. I skapirao sam da, ja ne znam šta hoću da uradim sa tom knjigom, ali verujem da može da bude korisno nekome na isti način na koji je korisno poslušati nečiji razvojni put, jer tu onda možeš da vidiš, a to je ono što nekako se pojačalo, jer tu onda možeš da vidiš da mnogi ljudi su prošli gore stvari od tebe, preživeli, otresli sa sebe blato i sve ostalo i nastavili dalje. Mnogi su prošli to nekoliko puta. Mnogi su došli iz težih i gorih okolnosti od onih u kojima si ti. Mnogi su imali zaista jednostavne, lepe živote do nekog trenutka. Ali gotovo niko nije prošao, ako ima više od 30 godina, nije imao savršeno smooth and silky put do tog trenutka. I ja, imam 37 godina, apsolutno ništa ne bih menjao što se tiče stvari koje sam u životu radio, jer mislim da me svaka od njih naučila po neku vrednu lekciju. Da su neke bolele, bolele su mnogo. Da su mogle da bolele manje, možda nekog drugog. Ali činjenica je da
je to što sam ja tada napisao, a pisao sam ga, kažem, od subote uveče do ponedeljka uveče sa tim pauzama za spavanje, ponedeljak odlazak na posao i sve ostalo, da je to samo izašlo. I da je razlog zašto je to tada krenulo dalje u svoj, u realizaciju kroz lekturu i sve ostalo, bilo to što kada sam razmišljao šta sam ja to napisao i kada sam razmišljao da bi ja to možda mogao da popravim, doteram i sve ostalo, skapirao sam da bih verovatno izbacio pola stvari. A nema potrebe, ne stidim se ja ničega od toga. Jedina stvar koju sam uradio, pre nego što je otišlo kod lektora, je da sam šerovao taj Google Docs sa nekoliko najbližih ljudi i napisao im samo je li ima ovo nekog smisla. I to je recimo bilo, ne znam, u 1-2 ujutru i u 9 ujutru su me sačekale 5 poruka o čijem sadržaju sada ne bih govorio, ali sve su suštinski se svodile na to da to ima smisla i da sam proklet što to nisam uradio ranije i tako dalje. Ja stvarno ne mislim da je to ništa specijalno. Samo iskreno. Iskreno i u onom obliku u kom je integralno, znači u onom obliku u kom je izašlo iz mene. Isto tako, kada vidim šta se izdaje i ko šta piše, siguran sam da nije najgora knjiga koju će neko pročitati. Ali ja to zaista ne doživljavam kao neku vrstu književnog dela, romana, biografija, čega god. Mislim, sve stvari su se desile, to nije biografija, to je 2% stvari koje su se desile. Ne znam, sad si published author, stavi to tamo kao na LinkedIn. Pa dobro, mislim. Bio u Americi sam i, to big deal. Pa dobro, bio sam i pre ono, na nekim raznim i stručnim i drugim stvarima, bio sam potpisan autor i jeste lepo kada si ti neko ko je pomoćno sredstvo da neko drugi obavi svoju misiju. Ja bih voleo da mogu da kažem da ova knjiga ima neku veliku ideju i misiju za sebe. Nema. Ona je samo moja potreba u tom trenutku da nešto uradim. I sa druge strane, zašto se desila baš tada i šta je bila ideja sa svim tim, ideja je bila, pošto ja suštinski 2 godine kasnije ne znam baš šta ću da pričam na toj konverziji, zato što mnogo toga se promenilo, stvari su dosta drugačije nego što su bile, moj neki fokus se dosta promenio, a tema je zakucana, mislim, mogu sam ja da je menjam, ali nisam hteo da komplikujem stvar, ja sam rekao, dobro, hajde, ako ja već tvrdim da znam nešto o svemu tome, iako možda ne teorijski, nego više kroz praksu, hajde, ja to pokažem u jednom štampanom obliku, jer sve ostalo ja suštinski ne priznajem u pisanje. I ako je već to toliko interesantno, ljudi vole da slušaju te dogodoštine iz mog života, odrastanja i svega, evo mogu da napravim malo drugačiju situaciju, malo da napravim presedan i da ljudima podelim to tamo. Ispostavit će se da to nije baš bila sjajna ideja i da hrvatska carina nije imala razumevanja za to kako sam ja to zamislio, ali predavanje jeste bilo koncipirano na način da se bavi tim nekim veoma važnim temama i istinama kojima se gotovo nikad u marketingu ne bavimo i da je u suštini najveći alat koji imaš u marketingu, ako ga imaš, istina. I da ne postoji pisac, copywriter, režiser koji može da napravi nešto bolje od onoga kako život može da ga napravi i da ga režira. I naravno, ja volim da koristim primere iz popularne kulture i sporta, zato što su oni masovno nekoj populaciji poznati. I tu sam recimo se bavio prvi put jednom temom koju sam kasnije razrađivao kroz neka naredna predavanja, a koja se u suštini svodi na to da razlika između dobrih i loših storytellera je što razlika između naše kinematografije i neke druge, i što mi uzmemo stvar koja se desila, onda lažemo kako se desila i snimimo ga da bude mnogo dobro snimljeno i da bude emotivno i da ljudi plaču, ali postoje realne osobe koje su tu, da li u pitanju film Toma ili, ne znam, Montevideo, i sad imaš 2 miliona ljudi koji misle da je to bilo tako, a nije, ali jebi ga, oni su gledali film, ne možete njima da objasniš da to nije bilo tako.
A sa druge strane imaš neke kinematografije i neke autore i neke scenariste, režisere i sve ostalo, koji uzmu nešto što se nikad nije desilo, što ne postoji, i snime ga tako da ti znaš da je to istina. Znači, može da priča ko šta hoće, ja znam da je Odiseja u svemiru istina. I da nije bilo Odiseja u svemiru, ne bi bilo svega onoga što se desilo nakon toga. Jer su neki mladi ljudi koji su se tada formirali, zahvaljujući tome, odlučili da se bave time i napravili igralište na kome se danas igramo. Ista stvar, da nije bilo Terminatora, mi danas ne bismo imali IT scenu, ne bi to funkcionisalo. Da nije bilo Back to the Future, niko se ne bi ložio na fiziku. E, mi i dalje ne možemo da putujemo u budućnost. I verovatno nećemo još neko vreme. Ali da nije bilo toga, niko ne bi ni pokušao. Niko se ne bi naložio na te stvari. Da nije bilo Matrixa, cela jedna generacija, pre svega, mislim, dečaka, se ne bi opredelila da pravi svoju karijeru u IT-u, ne bi pokušala sa hakovanjem ili bilo čim slično. Ali što je mnogo važnije, to ljudi ne kapiraju vrlo često, naročito ljudi koji nisu iz tehnologije. Poenta Matrixa nije u tome da je to film sa savršenim specijalnim efektima koji nam priča o nekoj distopijskoj budućnosti i svemu ostalom. Poenta Matrixa je, kao i uvek, kada svaku stvar ogoliš u nekim međuljudskim odnosima, i u tome da ti možeš da budeš čudan i dalje budeš fantastičan. I nemoj da zaboraviš na red pill, blue pill. Znači, meni je jedna od važnih poruka mogućnost izbora. Jer je on mogao da izabere da ostane u Matrixu. On je izabrao da ne bude. Pa, razliku u svetu prave ljudi koji vole sebi da komplikuju život. Jer obično kada optimizuješ stvari, postigneš rezultat sa najmanjom količinom utrošenih resursa, ali propustiš sve ono magično što se desi u međuvremenu. I to je ono. Postoji mnogo lakši način da se pobedi utakmica od trojke Saše Đorđevića, ali ne postoji bolji način od trojke Saše Đorđevića. Vrlo prosto. Tako da, to je ono što u principu pravi razliku. To što u nekim situacijama želiš da uradiš pravu stvar na pravi način, a ne da tražiš uvek u svakoj situaciji šta je najjednostavniji način da se nešto uradi. Slažem se, treba optimizovati. Ne treba gubiti vreme na gluposti. Ali nekad treba. E, ali da se vratimo na konverziju koju si pomenuo, tebe stalno zovu na nešto. Često te zovu, često se ti odazoveš. Nekada ti bude verovatno super, nekada tako nešto odradiš, ne bude, mislim, i čak i ako se jednako ložiš na nešto, ne budu ti isti dani. Što ti je važna bila toliko konverzija? Bila je toliko važna da ti inspiriše da napišeš knjigu? Što je ona bila drugačija od nekih drugih stvari na koju te stalno zovu? Pa za svaku stvar za koju me zovu, ja se potrudim u okviru mogućnosti u tom periodu. I ne mogu ja da kažem da je konverzija bila toliko važna da sam ja zbog konverzije napisao knjigu. Nisam. Ali jesi. Pa, ali i zbog svega drugog što se dešavalo u tom nekom periodu i osetio sam potrebu i nisam teo da sputavam tu potrebu više. Sputavam potrebu da napišem diplomski godinama, tako da možda ne moram, možda recimo to ne moram da radim više. Ali ovo konkretno sam želeo da uradim. Činjenica jeste da ja ne volim javni nastup. Da meni je apsolutno, ne da mi nije prijatno, nego to je borba za goli život i dan danas. Samo 500 nastupa kasnije, ta borba se ne vidi spolja toliko i naravno da je meni mnogo lakše nego što mi je bilo prvi put. Ali sam i prvi put kada sam imao priliku da pričam o tome, shvatio da ta mogućnost da izađeš pred nekoliko stotina ljudi i da preneseš neku poruku, ispričaš neku priču, je jedan od najjednostavnijih načina da promeniš svet, da to ne radiš čoveka po čoveka. Jer ja sam dosta dugo menjao svet čoveka po čoveka i užasno je naporno. I ja nemam toliko vremena i živaca. Radiš ti to i dalje? Pa radim ja to i dalje, ali biram, a ovde mogu to da uradim možda na jedan drugačiji način. I ono što je vrlo bitno, ja ću birati ljude na koje ću usmeriti neko svoje vreme privatno, a u tom procesu selekcije će možda da otpadnu neki ljudi koji to ne zaslužuju, zato što iz nekog razloga u nekom trenutku mi nisu bili dovoljno zanimljivi, interesantni, inspirativni, nisam verovao u njih. A to ne znači da treba da otpadnu.
jednostavno postoji konačna količina vremena i prostora koju mogu da odvojim za tako nešto. Zato snimam podcast, jer podcast može da posluša bilo ko. Ja nemam predstavu ko su ti ljudi dok mi se ne jave. Kad mi se jave i kad mi ispišu svoju priču, to bude onako prilično emotivna stvar i prilično lepa stvar i budem jako srećan što to zapravo radim, iako to jeste stvar koja i opterećuje i oduzima vremena. I emotivno je vrlo iscrpljujuće. Znači, ako hoćeš da nekome pomogneš, da učiniš da osoba koja nema medijskog iskustva, nema medijski trening i tako dalje, da se opusti i da ispriča svoju priču, da ti ispriča stvari koje nije ispričala nikom, moraš da napraviš da se ona osjeća najbezbednije moguće i da je bude izuzetno prijatno. To nije lako. Meni posebno to nije lako, jer se za početak ja borim za goli život, jer sedim pred kamerom. Ali praksa je mama. I ono, 100 puta kasnije stvari budu mnogo lakše. Ista stvar je i sa tim, kažemo, javnim nastupom u raznim oblicima. Nekad su to stručne konferencije gde je fokus na nečemu drugom, nekad je to motivacija mladih, studentske konferencije, nešto slično. Ja samo nisam lik i nikad nisam bio lik koji izađe i priča fluffy motivaciju o tome kako svi mi možemo da budemo Novak Đoković i kako svi možemo da budemo Nikola Jokić i tako dalje. Ja ću da ispričam da možemo da budemo i da onda popišem razloge kako su oni uspeli i šta samo treba neko da uradi. Znači, kad neko kaže lako je tebi, danas, meni u celoj ovoj situaciji, prvo, meni nije lako nikad, jebi ga, takav sam. Drugo, ali ti imaš tolike resurse na raspolaganju, ti znaš sve te ljude. Nema problema, provedi i ti 22 godine radeći 18 sati dnevno i imaćeš i ti. Samo što će to da bude ako kreneš sad 2044. Pa je to malo problem. Ja sam imao sreću da sam skupio hrabrost u trenutku kada sam bio veoma mlad da probam da radim neke od tih stvari. Da sam relativno brzo, kažem relativno brzo, to je samo 7 godina, znači nije strašno, video neke prve konkretne rezultate. I onda kada bi mnogi rekli, e, ovo je super, kupujemo novog BMW-a i putujemo po ceo dan, ja sam rekao, ok, ovo je samo početak. I ajde da vidimo šta ćemo i dokle ćemo. I sigurno u nekom trenutku treba podvući crtu i ja ću to uraditi svakako i promenio sam način na koji pristupam stvarima u prethodnih 10 godina više puta i naučio sam i da pustim stvari koje treba pustiti i ljude koje treba pustiti. Dok sam u periodu pre toga bio dosta zagriženiji i mogao da izguram stvari jer mladost, shvatio sam da ne treba to više da radim jer svaka vrsta sagorevanja koje traje u beskonačnost vodi u neku vrstu ozbiljnog problema. Da li to bolest ili nešto drugo, nije važno. Ja i dalje smatram da za stvari i za ljude koji su toga vredni nije nikakav problem da sagoriš tako s vremena na vreme, ali ako ti to postane modus operandi, onda nisi čovjek, nego si prskalica. Pa nisam baš siguran da je to dobro rešenje na dugi staz. A šta je cena tog sagorevanja? Knjigu si napisao za 3 dana, a ja znam da to nije retko da ti nešto uradiš zato što prepoznaš da je važno i da je sad moment da se to uradi i uradiš nešto tako što ne spavaš, tako što radiš non stop danima. I kako onda se resetuješ, kako se vratiš? Mislim, negde moraš da platiš to nekom energijom, nekim zdravljem, ne znam. Pa vidi, pre 10 godina sam znao da ne spavam 5 dana zato što nešto bitno i treba da se desi. Sada ne. Mislim, može da se desi da jedan dan ne spavam jer imam jako čudan raspored letova pa onda ne mogu da spavam, ali u principu se ne dešava više ništa tako. I knjiga je napisana, jeste napisana je za 3 dana, ali u vrlo umerenim okolnostima. Ja sam svaki dan spavao svojih normalnih 7 sati, otišao na posao, ok, da ne znam da li sam legao u 2 i ustao u 9 ili legao u ponoć i ustao u 7, u mom slučaju uvek je bolja opcija da legnem u 2 i ustanem u 9. Imao sam skoro neki komentar kao kako bi
baš bilo lepo da ono, se budim u praskozorje, radimo neke stvari koje, brate, ja se ne budim u praskozorje i ne želim i mislim... I to nije za ljude, mogu ponekad da se, da se kaznim, ali nije neophodno. Hajde da vidimo izlazak sunca, hajde da vidimo izlazak sunca sada i više nikada to ne vidimo, nema potrebe. Ili da ostavimo kameru da ga snimi, pa poslije imamo televizor, možemo da vidimo na njemu. Kako god. Možemo kao mali princ stalno da gledamo izlazak sunca. Da. Jedina stvar koja je u tom smislu različita su neke situacije koje su vremenski oročene da moraju da se dese tada. Pa onda, kada organizujemo konferenciju, to onda podrazumeva da ću ja 4 dana da sagorim. Ali isto tako podrazumeva da sam naučio neke stvari, pa evo, pravili smo konferenciju u Nišu, ja sam sagoreo 4 dana, nisam nijedan dan otišao u klubing. Ja sam u 7.00 bio u svojoj sobi, za kompom, slušao podcaste, pisao neke stvari, pripremao neke prezentacije, prepeglavao neke stvari koje treba sutra da idu, ali nisam otišao, ok, da dam sebi oduška, ali ja ne verujem u koncept idemo na jedno piće. To nikad nije bilo jedno piće i to se nikad nije završilo pre 4 ujutru. A ja u 8 moram da budem u sali, jer će momci iz tehnike biti u 8 u sali i mogu oni sami, ali nisu oni moji taoci. Oni su moji prijatelji. Pa sam ja tu da zajedno rešavamo neke stvari. I njima će da bude lepše i meni će suštinski da bude lepše. Ja svakako ne volim da izlazim među sve te tolike ljude i da to bude te emocije i to se to užasno. Da, ne daj Bože nikom u kući, što kažu. Da se vratimo na to, pomenuo si si introvert. Mene je ekstrovertovala televizija i to sticajem okolnosti. Znaš, pričali smo kao o izborima. Mogla sam ja tad kad su me pitali hoćeš da vodiš garažu, kažem neću. A su me nekako pre toga vas pitali, to nije lepo, znaš, tad kao ajde pojedi sve istanje, rekažem neću, moji me prebiju. Razumeš, tako da sam ja naučila da kažem hoću sve, sve ja hoću i mogu, izguraću ja to. I ja se sećam tog pakla tih prvih, što si kažeš, prvih 500 epizoda, prvih nekoliko emisija su bile potpuni pakao za mene i onda prevaziđeš nekako taj pakao i meni je ona došla u kao tom pravom trenutku kada svakoj valjda ženi, devojci, muškarcu, osobi, ne znam, je potrebna neka vrsta potvrde da nešto vredi, da je lep ili lepa. I meni je u tom smislu značila i ekstrovertovala me, mada me umara velika količina ljudi koji nisu moji bliski ljudi. Što si ti rešio sebi to da uradiš? Znači, objasnio si nam kako se čovjek ekstrovertuje kroz tu praksu izlaganja neprijatnim okolnostima kao što je snimanje. Ali kako je došlo do toga da uopšte poželiš da to radiš? Šta je motiv? Pa mislim, možemo da krenemo skroz nazad i da skapiramo da, ne znam, ja imam 13 godina u tom trenutku, mladi sam sportista, simpatičan sam i kad izađemo negde, ja sam onaj čudni što stoji pored zvučnika i čeka da se sve završi i da idemo kući. Taj čudni pored zvučnika nikad neće me devojku. Koliko god da je sladak, mislim sad se to ne vidi, ali tada je to bilo ovako vrlo očigledno. Lijep, mlad, plav, razvijen, sve što ustoji da pravim sportista. I onda sam skapirao da jednostavno moram nešto da promenim. I to je naravno užasno traumatično i teško i sve dok ne vidiš kako zapravo funkcioniše i koji su rezultati. Ono što sam skapirao kao klinac, baš kao klinac u nekom, ne znam, 4., 5. razredu, možda čak i ranije, je da jako dobro čitam ljude. I što automatski znači da mogu jako dobro da manipulišem njima ako hoću. Sad ja ne bi. Ali da bi došao dotle, moraš da budeš u interakciji s njima. Znaš, ali ukoliko je neophodno i ukoliko smatram da je to važno, ja ću to ipak da uradim. Pa će to onda da znači da ako me neki predmet ne zanima, ali ipak hoću da imam sve petice, onda ću ja da manipulišem tim profesorom da on misli da sam ja bog otac toga, jer mislim, čak i da me pita u bilo kom trenutku, ja ću znam sve, ali neću da budem toliko spreman kao u trenutku kad ja baš želim da me pita. I onda kao, ne verujem u to, kao ako si ti spreman, onda će kosmos da se uroti. To neće kosmos, ali ja ću da se javim i napravit ćemo to na taj način. Ista stvar je i sa svim drugim interakcijama i suštinski se svode na cost-benefit analizu. I postoji samo jedno pitanje koje sebi treba da postaviš. Šta najgore što može da se desi? Prići ćeš devojci i šta najgore što može da se desi? Odbit će te. To dobro. Mislim, ako ne priđeš, već te odbila.
šta je gore od toga što može da se desi, pa može da se desi u nekom trenutku da odreaguje ružno, burno i tako dalje. Devojka, bilo ko, znači priđeš poznatoj ličnosti, šta god. Dobro, to može da se desi, ali ukoliko si prišao pristojno i uradio sve kako treba, a osoba sa druge strane odreagovala tako, onda je ta osoba kreten. Mislim, i kao, okej, znaš, ne možeš da utičeš na to kakav je neko drugi. Ali realnost je da će takve stvari da se dese, takve loše stvari će se dese jako retko. A mogućnost da se dese dobre stvari je dosta veća i kada krenu da se dešavaju i kada shvatiš da si na taj način upoznao neke sjajne ljude, saznao neke, doživeo neke sjajne stvari, onda ti bude lakše. I dalje ti bude frka. I dalje, ono, ti radi drogirana veverica u stomaku. Ali, jednostavno, prevaziđeš to i pokušaš. I pokušavaš svaki put i svaki dan. I zbog tih dobrih stvari koje se dese, naučiš da preživiš i te loše. I onda sve, u principu, na kraju bude okej. Okay. Tako i ovo. Mislim, ono što je meni i dalje problem 20 i kusur godina kasnije, jesu situacije u kojima to o čemu eventualno treba da pričam, ili ta osoba koju treba da upoznam kako god, je osoba koja je zaista, zaista važna, ili tema koja je zaista, zaista važna. Znači, meni nije problem da snimim podcast danas. Znači, ja dođem, sednem i snimim, niti se spremam, niti bilo šta, to samo se desi. Zašto? Pa autopilot, 200 epizoda i jednostavno to se samo tako desi. Ali desi se s vremena na vreme da imam neke teme koje nisu limunade i ne uklapaju se baš 100% u šablon koji bi verovatno mogo da isprogramiram ono, tablet da postavlja pitanje umesto mene. Neke teme koje su mi važne, koje niko nije ispričao ili barem smatram da ih niko nije ispričao na pravi način. I onda to, a vrlo često su i meni lično vrlo bliske, i onda to jeste nešto što je naporno, teško i nešto nakon čega ne mogu da kažem da sam i jednom u takvoj situaciji failovao. Bilo je situacije u kojima sam mogao možda dobijem više, ali nauči čovjek vremenom da je 90% skroz okej, da je prihvatljivo. Ali to jesu situacije koje kada se završe, ja se sa sagovornikom i sagovornicom izgrlim, a onda odem kući da spavam. Nebitno što je jedan popodne, ja odem kući da spavam. Jer je to toliko iscrpljujuće kada su u pitanju tako neke stvari. Ista stvar je i sa, da kažem, ljudima i sa nekim situacijama koje, ono, ja nemam nešto mnogo uzora u životu koje sam stvarno voleo i cenio, neki od njih sam imao prilike da upoznam. Do sad sam imao sreću da ni jedna od osoba na koje sam se ugledao kada sam ih upoznao me nije razočarala, naprotiv, ali svako od tih upoznavanja je bilo tsunami u mom trupu u tih prvih 30 sekundi straha da priđeš osobi. A i onda nakon toga prvih nekoliko pitanja, jer naravno startuješ nekog na ulici ili negde i on te gleda zbunjeno i onda ti pokušavaš. Ali naučio sam jednu stvar i mislim, mogu da kažem da ima raznih ljudi i raznih situacija koje su me učile raznim stvarima u životu, ali kroz intervjue koje sam radio sa mojim dragim prijateljem Milošem Jovanovićem za Vice, sam naučio da se ljudi sa dijagnozama jako dobro prepoznaju i da ljudi koji, sportisti recimo, kao i generalno poznate ličnosti, gotovo uvek daju iste odgovore na ista pitanja i to mogu da pošalju PDF sa svim odgovorima, pa vi izaberite šta vam treba za intervju. E, naš intervju nijedan nije bio takav i moj nijedan podcast nije takav. Zašto? Zato što ti relativno brzo, ako ti je to važno, uspeš da preneseš osobi sa druge strane da ovo nije ono što očekuje. I ja se sjećam recimo jedne situacije, mislim, nije neka preterano sjajna poređenje, niti je taj intervju bio nešto spektakularan i u tom nekom smislu je bio lep, kao i većina koje smo radili, ali sjećam se jedne situacije pre nekoliko godina, radili smo za
portal 011 Info, intervju sa Draganom Kosjerinom. I kao i bilo koji muškarac u ovim nekim godinama, nije ti sve jedno kad pričaš sa Draganom Kosjerinom. I sad tu postoji jedan malo drugačiji ugao za razliku od verovatno svih ostalih koji su sa njom pričali. Prvo, mi uopšte nismo pričali o tome kako je ona lepa, šta ona oblači, koju kozmetiku koristi, niti bilo što se... Mi smo imali neke naše teme koje su teme kojima se najčešće bavimo i to su životne teme. To je verovatno nešto što je nije mnogo ljudi pitalo. Ali ključna stvar, ona je došla sa nekog snimanja, umorna, nervozna, ali je htela da ispoštuje, jer i preko nekih prijatelja smo to zakazali, tako da je došla umorna i nervozna na to, što je baš onako sjajan početak, da, da, da. Jer sam ja i ovako po defaultu ko struna. A žene su obično kad su umorne i nervozne, baš savršene sagovornice. Jeste, jeste. Ali postoji jedna magična rečenica koju možeš da kažeš, a to je upoznaješ se, ja sam Ivan, da, rekla mi je zajednička prijateljica i sve to, meni je Srđan Erceg rekao da si ti baš car. I nakon toga možeš šta hoćeš. Srđan Erceg i gvozde na vrata otvara. Zašto Srđan? Zašto je Srđan bitan? Zato što je Dragana radila na sport klubu, između ostalog radila je sa njim, između ostalog, zahvaljujući Srđanovom ludilu, pre svega, ne raciju, definitivno. Oni su odlazili na trke MotoGP-a, a ona i njen dečko obožavaju MotoGP. Ona je imala prilike da upozna i Valentina Rossi, da radi intervju sa Jorge Lorencom i tako dalje. I između ostalog, mislim, 5 godina pre toga, da ja jedan dan nisam zaglavio na poslu i uspeo da pokvarim laptop na kome sam radio, ja sam trebao da idem na jednu od tih trka sa svima njima, ali dobro. I znam koliko je to bilo važno. Znam, ok, otišla je sa sport kluba na RTS, jer RTS. Ako ne želiš da se baviš samo sportskim novinarstvom, to jeste zaista prilika da se iskažeš i to jeste prilika da postaneš mainstream zvezda ili šta god. Da ti je cilj, imaš platformu koja je najmoćnija moguća. Znam. Ali deo nje je ostao na sport klubu i ona i dalje to prati. I ti znaš da ona to prati i da i dalje voli te stvari i da povremeno to provuče negde i pomene. I naravno da sam ja sebi pročitao 500 intervjua da bi znao šta da pričam sa njom, zato što prosto, ono, osim što je lepa žena, ne pratim šta inače radi. I taj intervju je bio sjajan i ono, način na koji se ozarila, a nije prvi put da se tako nešto desilo u razgovorima sa ljudima, je upravo taj moment koji je kad se ljudi s dijagnozama prepoznaju. Slična stvar nam se desila, ono, Miloš Teodosić ne voli da daje intervju. Ima razloga što ne voli da daje, najviše zbog toga što i on je underkađi. Nama je dao intervju koji je preveden na 4 jezika i mi smo pričali 3 sata o stvarima koje nikad nikom nije rekao. Zašto? Zato što smo nas dvojica došli i mi nismo bili novinari. Nismo bili ni navijači. Mi smo bili neko ko je u principu isti kao on, samo nije na poziciji na kojoj on. Mi bismo isto poginuli u tom dresu kao što bi on, samo on ume, a mi bi voleli. I tako je bilo u nekoliko drugih situacija i tako je uvek upojačalo. A jel to radiš s računato? Znači, jel ta rečenica, to si pripremio da kažeš, meni je neko rekao da si car, ili to samo izađe iz tebe? Kao što si primetila, verovatno, generalno samo stvari izlaze iz mene. Ali nekako se dešava, verovatno je to vremenom došlo, da stvari izađu u pravom trenutku. I ne mogu da kažem da su sve uvek bile savršeno tajmirane i da su pogodile cilj. Ali vrlo često jesu i vrlo često je to napravilo. Bilo kad su baš promašile si. Pa bilo je situacija, mislim, ono, kako sam ja to u nekom trenutku, kad su me pitali kakvu vrstu feedbacka ja mogu da dam, ja sam napisao nešto harsh truths and unfiltered opinions. otprilike tako. Bilo je situacija u kojima to nije leglo, ne mnogo. Kažem, ja mogu jako dobro da pročitam šta se dešava preko puta mene. U nekim situacijama ne mogu pročitam uopšte. Ali u tim situacijama gde je neka vrsta, mislim, glupo će zvučiti, ali nemam drugi opis u ovom trenutku, kada je u pitanju neka dinamika moći između sagovornika, nemam nikakav problem. Jer ja sam savršeno zadovoljan time što jesam i takav kakav sam.
to je mnogo dobra polazna osnova za bilo šta. Jer kao velika većina ljudi nisu srećni i pokušavaju, nisu srećni i zadovoljni sobom i pokušavaju po svaku cenu to da sakriju. I ako ih ne znaš, to se ne vidi i ti misliš da oni žive savršeno života. Ako ih minimalno upoznaš, barem ja, ti to provališ u roku 2 minuta. E sad, naravno, šta ćeš da uradiš sa tim što si to provalio? Možda ne uradiš ništa, a možeš i, kao što ja često u životu radim, da pritisneš bolno mesto. I onda, ili postaneš neprijatelj broj 1, ili postaneš neko ko je izuzetno blizak. Ja nemam veliki broj tih zaista bliskih i važnih ljudi u svom životu, jer je to prosto nemoguće. Ali zapravo imam jako veliki broj ljudi sa kojima verujem da bih mogao da izgradim tu vrstu odnosa, jer je baza našeg odnosa takva. Baza našeg odnosa je da mi možemo iskreno da pričamo o svemu. I baza našeg odnosa je da ću ja svoje probleme reći ukoliko smatram da ta osoba može da mi pomogne i priču sam siguran da ako može, da će mi pomoći. I da ta osoba zna da ukoliko je potrebna pomoć ili makar neko da je sasluša, da će to uraditi. Mislim da je to prilično dobar početak. Mi se trudimo, iz meni nejasnih razloga, da sakrijemo svaku vrstu ranjivosti, što je u redu u javnom prostoru, ali nije u redu u nekom odnosu koji bi trebalo da bude prijateljski. Ja ne mogu da razumem da ljudi koji su, mada ima raznih porodica kod nas i familije i tako dalje, ali ja ne mogu da shvatim da ljudi kriju jedni od drugih stvari koje su važne. Ako ne možeš o tome da pričaš sa tim ljudima, da ne treba da pričaš sa njima nikad ni o čemu. Jednostavno nije vredno truda. Ja ne verujem u to da to, zato što smo možda, zato što smo krvno vezani u nekom obliku, sad to znači da mi treba ne znam koliko da se družimo i bilo što. Naravno, bit ćemo to jedni za druge i sve to, kao porodicu ne možeš da biraš, a prijatelje možeš i onda se ja trudim da dosta biram i da budem okružen ljudima za koje zaista, zaista verujem da su sjajni. I ljudi to prepoznaju. Znači, ko je bio u Nišu imao priliku da sluša poslednji dan Vladu Tošića. Vlada Tošić je razlog zašto postoji moja firma. Mislim, ja sam je napravio i osmislio i napravio sve to. Ali Vlada Tošić ima razlog zašto je čovjek globalni direktor u Coca-Coli. Ne zato što je najlepši na svetu, lep čovjek, stvarno, ne mogu da kažem, ne zato što je najpametniji, najsposobniji na svetu, on sam za sebe kaže da je lenj. Ali ume da prepozna neke stvari. I nema problem sa tim da se uhvati u koštac sa komplikovanim i teškim problemima. I to je ono, niko ne zna ko je Vlada Tošić. I posle tog predavanja svi pričaju o Vladi Tošiću. Takav je bio i podcast. Biću neskroman, bio i bolji od toga. Ali nije imao 2 velika LED ekrana i reflektore i sve ostalo, nego smo sedeli nas dvojica u mraku i pričali. A brali, duže ti je trajao. Jeste, jeste. I pričali smo o gomine nekih stvari o kojima on tamo uopšte nije pričao. On je pričao o rezultatima, a ja sam sa njim pričao o genezi bolesti. To je poenta. Rezultati su super, ali kad neko dođe i kaže, ne znam, evo vidiš kako je baš lepo što je naš sunarodnik Nikola Jokić back to back MVP, jeste, hajde samo da vidimo kako je došlo do toga. Jer nije došlo do toga tako što se on obreo slučajno u Denveru, niko se nikad nije obreo slučajno u NBA-u i niko nikad slučajno nije dobio poverenje nekog trenera i franšize da on bude noseći igrač. Hajde vidimo kako je moguće da se tako nešto desilo, hajde analiziramo sve te stvari. Znaš, ne postoji niko, citirat ću jednog od mojih uzora i danas mogu da kažem jednog od prijatelja, niko nije postao olimpijski šampion tako što je bio umeren. I niko nije postao olimpijski šampion slučajno. Sama činjenica da se tamo našao nije slučajno. Pa sad, ako je bio u top 3 ili 5 u svojoj disciplini kategoriji, može da bude slučajnost i pitanje sreće što je završio prvi, ali nije slučajno bio tamo. Ne možeš ti sa ulice da te neko pokupi i postaneš to. Toga nema. Toga je možda bilo pre 100 godina, kada nije postojao sistem, struktura, niti bilo što slično, pa si imao te ljude koji konjima i vozom i brodom odu na olimpijske igre, pa su se prijavili u jednoj disciplini, ali eto, to se završilo nešto ranije, ajde da probam i tenis, pa osvojim medalju. A to je bilo tada, kada je to bio potpuni amaterizam. Sada je to apsolutno nemoguće u bilo čemu što je
kompetitivnije od takmičenja na ono, igralištu u bloku jednom na Novom Beogradu. Jednostavno, izuzetnost gotovo uvek podrazumeva rad, posvećeni rad i neodustajanje koje je trajalo 10, 15, 20 godina. I vrlo je jednostavno. Samo treba 20 godina da ideš u rudnik svaki dan. Ljudi to ne žele. Kao što ne žele da rade ni bilo šta drugo što podrazumeva tu neku vrstu kontinuirane žrtve. Ovde prekidamo ovaj razgovor zato što, kao što sam rekla na samom početku epizode, rešila sam da se opustim i da se ne uglavljujem u nekakve vremenske formate, pa je tako ovaj razgovor sa Ivanom zaista prevazišao sva očekivanja i bio vrlo, vrlo lep i iskren, čak u ovom drugom delu koji trenutno ne gledate, možda čak i previše iskren, možda onako baš jedan razgovor za moju dnevnu sobu. Tako da ovde prekidam razgovor sa Ivanom i obećavam vam ovaj drugi, mnogo emotivniji deo u nekoj od narednih epizoda.